И ладно, все. Семена, что заебалось? Семена, что заебалось? Виктор Иванович. Šta tako preskočio terapiju kad ti dao ime, šta je ovo? Ma nije, ne, ja sam sam promenio ime, ja sam se zvao Miloš Crnjanski ranije. Sad si napravio jedan veliki korak u životu, sad si Ivanović. Milić Vukašinović i ja popili po pola litre aftershave-a i otišli u matičnu službu kao napravimo umetnički performans. I ja probudim se ujutru, pogledam, lična karta mi na ime Ivo Andrić. A ovaj. On je još luđi od mene. Šta je radio? Priča. On zadržao staro ime i prezime. Milić Vukašinović. Miš, prezime i prezime. Ma da, Milić. Da. A to je muzičar ovaj? Ma ne. To je bre ovaj Milić... Da, šta je? Ima muzičar koji se isto zove Milić Vukašinović. Nemoguće. Slušaj, Andrić. Slušaj me. Dobro vas. Dobro me slušaj. To ste zajebavanje. Čuo? Mm-hmm. Čuo? Razumem. I tebi su u stanu našli... 400 kila marihuana. 500! 500, da. I ti tvrdiš da si marihuanu dobio od oftalmologa zbog pojačanog očnog pritiska, od koje si još lepa? Jesam, da. A dodelili su mi specijalno dresiranog vučijaka, koji je specijalno dresiran za pratnju slepih ljudi. Vučijak? Da. Specijalno dresiran. Tako kažeš. Dobro. Pa Nobelovac, malo ste zajebali za vučijaka, ja ti kažem. Ima ljudi koji su u stanju i slepog čoveka da prevare. Jok! Prodaješ deci i drogu, sram te bilo. Evo, zapisnik. Može di? Nego šta, nego da može. Nego šta? Radimo stresan posao, razumeš? Pa, ovo je sramota za policijsku stanicu da ovako da... Znaš ti kakav bi bio da ti svaki dan gledaš smrti u oči i vrlo realne halucinacije. Da, pa sebe daš. A jel ima u stanici neko da ne puši travu? Ima. Kapetan Kuljač. I jutro zguto LSD, pa je naredio da se obustave sve istrige dok se ne prevede ovaj imenik Beograda na Esperanto. Mio penzulo si na te table. Čunci buntu je tata keke. Ču elefanto staras, no elefanto no staras. Elefanto sidas. E ti bre, krakuši, ajde bre, nemoj da zadržavaš ovdje. Ajde bre, daj mu neku policijsku zaštitu, ne ide čovjek s 500 kila okolo bre. Ne, znaš kakvih ljudi ima? Hvala vam, a ja baš mi krivo sad da idem nekako kad smo se skupili oko, pa baš je najbolje sad, ali možda i treba otići kad je najbolje. Hvala vam puno, doviđenja, prijetno. Šta se desio je stara, a i kako je stupas. To ti vante, a kako? To je Kiki. A Kiki. Give us a creed to believe, a night of lust. Give us trust in the night. Give of color 100 hues, a rich mandala for me and you.